Žao mi je samo što u životu nisam išao do koske. Taman dođem do nekog cilja, najčešće odustanem. Dosadim i proces. Sam sam sebi dao privilegiju da budem bogat, mada nisam svirao klavir nego harmoniku i nisam učio francuski nego engleski. Nisam rastao u dvoru nego pored, uz kanal prepun krokodila koji obične ljude deli od elite. Nema mirskog hrta nego zlatnog retrivera. Sve pare koje sam zaradio sjebao sam na putovanja, plaćanje tura po kafanama, na jeftine majice i na starke. Moglo je mnogo toga da mi dođe glave, ali za sada nije. Moje blago su moja porodica, pas i u ovom trenutku Vitak Stas. Idemo dalje do sledeće titule. Predaja nije opcija. Mi koji pozitivno mislimo smo dvorske lude, ali to smo izabrali. Nije sloboda za svakoga. Nova epizoda podcasta Treći svet. Gost, meni uvek dragi, Nikola Čuturilo. Čutura, kako si? Hvala na pitanju, dobro. Ti si jedan od ljudi koje kada vidim na ulici, ja uvijek znam da je sve dobro i da će sve biti u redu, pošto ono nekako ulivaš, bar meni ulivaš nadu da će sve biti u redu, ma šta nam se dešavalo i ma šta nam padalo pored i na glavu, ali nekako to je ta energija koju ti vučeš od kad smo klinci bili. Pa ja volim da verujem da je tako i ponekad kad se verovatno i ne osjećam 100%, ja na ovo pitanje uvek isto odgovaram. Prvi se da možda malo nepristojno ljude opterećivati odgovorima, užasno sam, osim ako zaista nije nešto što je kritično, ali onda se prethodno obratiš ko može da ti bude od pomoći, ali to je ta neka, kako bih rekao, floskula koju ja kažem mlađima, uvek me pitaju za savjet, ne volim da dajem savjet, ali kažem sve protiv vas, tako da ne smete sami biti protiv sebe nikada i ni po koju cenu. Pa dobro, pa mislim, ali godinama smo kada bi trebali ljudi malo da nas i poslušaju i savete. Ja sam mrzio da je nas matorci, ono naš ranije kao da ti kažem, ja nikada nisam imao strpljenje, ali naš život ti prosto ono svojim trajanjem i svojom dužinom da neku pamet koju možeš da preneseš klincima i da im kažeš barem da je, po meni je strpljenje najvažnije sad, ali ja sam ga najmanje imao u životu. Tako da ja volim da budem od pomoći, ali kad se to traži od mene, ja na toj relaciji da budem popu selu, pa bez obzira da li su u pitanju mnogo mlađa deca, pa čak i sobstveni sin, trudim se, kako bih rekao, da ne popujem. Ne popuješ, ali... Ako sam pitan, uvek kažem šta mislim. Da, ne popuješ, ali si napravio pesmu o sinu. Yes, yes. Koju si napravio pravu poruku i ja kad sam je slušao, ne znaš, nisam ja od onih koji ono nešto cvile, plakču ili tako nešto, mi je strašno, baš sam se potresao. Znaš, ima i neku težinu ima to sad, nije pesimistično, razumeš, nije sad ti nešto kao da nekom nešto ali je, neskromno da kažem, delikatna je. I možda jedna od pesama koja mi je uzela najviše vremena, jer sam zapravo, kad sam napravio nekakav kostura, a imam ga sigurno 7-8 godina, koliko to kuvam negde, ja sam shvatio davno da takva tema i slične teme će poživeti u ovom delu sveta svakako. Trudio sam se na svaki način da izbegnem pomisao na patetiku, na pretencioznost. I s te strane mi je uzela dugo vremena, jeste delikatna, ali nije pesimistična, daleko od toga. Pa ne, nije pesimistična, ali je onako naš, onako setna je, kako da ti kažem, kao sevdalinka neka, uspeli smo da, ono što ja kažem, sevdalinke su naš blues, kao Dylan, naš, kad neko kaže Dylan je dobio Nobelovu nagradu, znači neki Zajmi Mamović bi trebao dobio Ninovu nagradu, najmanju ruku. Znaš, ja volim tu, nekako su mi uvek te muške suze teže nego ženske, znaš, uvek bez ikakve rodne, neravnopravnosti ili nečega da aludiram na nešto, ali naš muškarac kad se otvori emotivno i kad pokaže emocije, naročito prema deci, meni je to ono super, ja to volim. Pa, ne treba se stideti toga na kraju krajeva. Kliše da dečaci ne plaču, ali događa se. Ma kako se ne događa? Pa ja sam jedan od onih kad ubio partizana na Sutjesci, sam plakao svoje vremena. Reci mi, kad smo već kad sam sad rekao ubiješ partizana, nešto sam se setio, razmišljam u poslednje vreme, zašto je rock'n'roll nije umro? Nije, drži se. Evo, svirali su Iron Maiden pre neko veče, ja sam bio na koncertu, ja sam bio potpuno udušenjem, gledao sam ga potpuno s kraja, kao pošto ne mogu više da idem na mašem kosom u prvim redovima i bio sam udušenjem koliko je ljudi tu bilo i postoji ta rock'n'roll, ta razmena energije još uvek postoji to. Međutim, rock'n'roll je polako počeo da bude kao da je kancelovan, kao da je ubijen, kao da ne postoji dovoljno interesovanje ni u medijima,
naročito, a ni među ljudima, kao da klinci ne slušaju to, a rock'n'roll je u stvari bio bunt. Jesu ubio bunt ili nema bunta ili... Pa znaš šta, ako pogledaš levo i desno kakvu važnost je imao rock'n'roll kad smo ti i ja bili tinejdžeri, neuporedivo je sa vremenom koje trenutno živimo. S druge strane, ako uporediš recimo značaj filma u vreme kad smo ti i ja živjeli danas, potpuno ista analogija. Mislim da prosto u nekom periodu kad smo bili tinejdžeri, rock'n'roll je još uvijek bio svež i punokrvan, još je bio daleko od svog zenita, znači bilo je još onoliko prostora, onda je lagano prelazio u nešto što zovu industrijom, znači postao je ozbiljan biznis, a posljednjih, ne znam, 10-15 godina kako se... pop kultura pre svega u najširem obliku pretvorila on u zapravo u instant proizvodnju dnevnu, ono i pre svega industrije pravljenja novca, pa onda sve drugo, to prosto nije isti značaj. Nije, da. Nije ni približno isti značaj i znaš, kad se osvrneš unazad 10-15 godina, pa trebaš da nabrojiš recimo filmove koje se zapamti ozbiljno, pogledao namerno još jednom, neke nove bendove koje su se pojavile, pa si ih big time usvojio i kao slušaš ih, to se da izbrojati na prste da je ruke. Jako je retko. Evo sad se preispitujem dok ovo priča, stvarno je ono to baš, i kod nas, ja znam ovih par, ajde ja ih zovem, znaš, kao mladi bendovi, međutim ti bendovi svi traju po 10-15 godina i to uopšte nisu mladi bendovi, evo Maja izipila je malo prije bilo ovde, oni su već 20 godina, oni su već 20 godina, Nartan Lili isto i Straight Mickey and the Boys, znaš, ja sam njih stavio čak na ono blur jedne moje knjige i onda kao čekaj, to je knjiga pre 10 godina i zašto, oni uopšte nisu klinci, nisu više mladi. A i čitava infrastruktura je zapravo bila drugačija, to sam s nekim Šetović ovde, Psata Šmajdanom elaborirao neki dan. Kompletno, znači kompletno raspoloženje, infrastruktura onih godina kada je rock'n'roll bio zaista u punom zamahu, je davala na značaj jedino i samo originalnosti. Da. Ja sad mogu ti nabrojim do sutra bendove koji nisam slušao, mislim koje sam sporadično slušao, nisam mogao da ih ne čujem, ali koji nisu bili ono, što bi rekli Englezi, my cup of tea. Uh-huh. Evo recimo Queen. Nisam slušao, to prosto nije bio moj kaport, ja sam slušao neku drugu muziku, bez da se deklarišem dobro lože, što je besmisleno. Šta god mislio, šta god svrstavao, pravio nekakve liste, nemaš dva Queena. Nema, to su jedan Queen. Jedan unik. I mogu da ti nabrojim tako stotinak bendova koji su samo jedan, nema dva. Evo sad sam pravio neku listu, pa su rekli tvoji uzori kad si kretao, pa malo kasnije levo desno, pa ne znam, opet mi je došlo pod ruku, zadnjih dana slušam Tin Lizzy, koji sam obožavao čitav život. Nema dva Tin Lizzy. Nema, to Phil Lynott i ta njegova ekipa. Nema dva Phil Lynott, ima jedan Tin Lizzy i to je to, kao što ima jedan Cream i basta. Znači, danas imaš situaciju da prvo, znaš, osim što se favorizuju instant proizvodi, favorizuje se i takav život iz dana u dan živimo, to je zaborav kao esencijalni motiv je zaborav. Znači danas se više ne sećam ničega od juče. Pa da, zato što se radi na tome da ti bukvalno ono kao ponište, znaš, da te ubaci u neki kao hrčak, ono kada trčiš i da budeš, da ti, ako si hrčak, toliko si glup, pa ćeš da trčiš, ali ćeš bar struju da praviš, razumeš tako? Sa ogromnim količinom besmislenih informacija sa svih strana koje zapravo pomažu tom zaboravu da se ostvari danas za juče, znači nepogrešivo. To se događa prosto i u svim sferama. Znači, izgubio se dijalog zato što ne mogu ljudi više da razgovaraju i ne mogu da pričaju, pošto svako tumači tvoje reči na drugi način, razumeš, kao da ne pričamo istim jezikom, kao naročito na društvenim mrežama, i to već meni već polako počinje da bude dosadno, jer ja sam na tim društvenim mrežama već 20 godina aktivan i više ne mogu. Znači, počeo sam da se vraćam nekim starim dobrim stvarima i prepoznajem nešto loše, ali kao kad smo mi bili klinci, pa ti sad kad si počinjao, ti si, ne znam, čitao knjige, pa si kao počeo da sviraš u bendovima, pričat ćemo i o tome posle. Mi smo kao bili pankerčići, pa smo nešto kao pravili fanzine, pa smo pisali tekstove nekih pesama, pa smo se bunili. Znaš, kao, kako se današnji klinci bune? Ja ne kapiram to. Ono što je... Znaš, ko dolazi kod tebe na koncert? Ono što je najstrašnije, ima ih. Ima ih. Ima ih, ali su toliko marginalizovani da je to potpuno nekakav underground svet
Ja da nemam sina u tom svetu, što ne bi znao da to postoji. I što je najneverovatnije i Bogu hvala, oni nekako funkcionišu. Mm-hmm. Recimo, Vesin svira tu metal scenu koja je verovatno povezana ono, i sa regionom i s inostranstvom i sa oni sviraju festivale, putuju. Ali oni su zajedni. Ali su da. Potpuno nevidljivi. Mm-hmm. I to verovatno nije slučajno. Zato što, kako bih rekao, ovo što smo malo prepričali, ti si ranije imao, ako se pojavi, ne znam, nova pozorišna predstava, premijera nove pozorišne predstave, imao si, kako bih rekao, ozbiljne reperkusije posle te premijere, u smislu da ako je super valjana, ono je dobra, to ima svoje značenje. I obratno. Danas to se potpuno pogubilo. Potpuno je nevažno. Da li je nešto izrazito dobro ili je nešto negledljivo, to se tu negde, znači, favorizuje se ovaj tabloidni, ovaj estradni deo, ko je tu bio, ko je tu se pojavio. Da, ko se pojavio. Znači, suština, sad, znači, potpuna površina. Samo zagrebi danas što više tih nekakvih događaja, jer sutra je novi dan. Ne, ali to uprošćavanje, znaš, ja se sećam kako je to počinjalo, razumeš, ono kao kako su se ubacivali ti projekti na televiziji od Velikog brata preko Zadruge, kako je, ne znam, neki Miloš Bojanić svojevremeno pobedio Firčija, znaš, u tim nekim susretima treće vrste, što ja kažem, naš Firč je pristao na to, ja njega dobro poznam, onda sam se čudio zašto je, koja je to stepen ludila da prihvatiš, da pristaneš na tako nešto, ali dobro, znaš, on je uvek bio ludak. Ali oprosti, Miloš Bojanić alias Harvey Keitel. Ali čekaj, Harvey Keitel, brate, danas Vučić brani, radi sve što je Miloš Bojanić radio u toj... Spot on, znači, Harvey Keitel. Pravi, oni, znaš, ali to je ono kao, znaš, kao, on je išao do te granice da vidi kad će dobije batine, pošto nije dobio batine, tako Vučić danas vlada, tako da ono, znaš, meni je to sve potpuno jasno i sve mi je to divno i krasno, nego, ajde da pričamo o nekim drugim stvarima. Globalno smo mi pritisnuti od svega i sačega i čitao sam nešto, svoje vremeno si pričao, da li u Danasu ili negde sam pročitao da si kao rekao da te jedan pogrešan potez deli u stvari, ne samo tebe, nego sve nas da, od toga da budemo beskućnici. A onda mi je ruku dopala knjiga Virginie Despentes, ona je bankerka, francuskinja, radila i ono, svašta u životu, bila i prostitutka jedno vreme, ona je pisala trilogiju koju su naši preveli kao Vernon Trodon, i Hrvati kao Subutex, i sad taj tip je držao prodavnicu ploča i bankrotirao i završio na ulici. I poenta toga da su cela ekipa koja je završila na ulici, da je na ulici najbolje zezanje. Jer oni su se oslobodili i kredita, i hipoteka, i toga da budu roditelji, i toga da budu supružnici, i toga da moraju da plaćaju račune, i oni super žive po tim mostovima parijskim i po celoj Francuskoj. Sad, da li smo mi veliki konformisti, pa kad smo tolike pizde, pa ne smemo da napravimo neki korak da nešto promenimo ako nam smeta, ili šta se desilo ovdje? Pa to je sad potpuno ne, ali ti si, ja potpuno tebe sad, druga tema, ali ja sam razmišljao na način da živeći dovoljno dugo na zapadu, sada je to vrlo, vrlo slično, samo je pitanje koliko ima gde para, ali je ovaj sistem vrlo, vrlo, vrlo sličan u mnogim segmentima i definitivno u razvijenom svetu, kad pričamo o ljudima koji iz sistema ispadaju ono, i postaju beskućnici, pričamo o nekom uslovno rečeno razvijenijem svetu. Ljudska prava zapravo jedino su potpuno ostvarena u potrošnji. Demokratija postoji samo u potrošnji. Tu zaista postoji demokratija u razvijenom svetu. Potrošačka demokratija. Znaš, ono, ako ti nađe da iste kao datum u radnji, ti si u ozbiljnom problemu. Ako se kredit, stopa kredita, nemam pojma, rata, poveća za 0,03, imaš ljude na ulici, to se dešava. I tu postoji to što postoji. Da bi opstao u toj konstelaciji, moraš da budeš frekventno dobro podmazan šraf i da pristaješ na loš san, na nemir i na neverovatan pritisak. Da, to je jako. Manji ili veći. I tu se jednog momenta jednom odlukom zapravo vrlo, vrlo jednostavno ispada, koje naravno ide u kombinaciji sa duševnim stanjem, jer ljudi su različito osetljivi, nismo svi sazdani od istih stvari, tako da to nije nešto što tamo se dešava nekim ljudima, to se događa. Ne, to je globalni problem. To je globalni problem. I to je tako prosto. Ja još imam tu sad, kad se šetamo to, pošto smo oboje kučkari, pa kad se šetamo
šetaš kućetom, nekako sam uvijek govorio da su kućkani najnormalniji deo ovog društva i nekako naš uvijek su tu lepi neki razgovori, fini, normalni i tako kad pričam s tim ljudima, meni se vraća vera u to da tu postoji neka hrabrost da se, ne znam, napravi neki bar mali inner space gde ću ja lako da prođem dan bez tih briga i problema. Međutim, ono kao pošto je ovo taj problematika koju si ti rekao ide, uz to mora da se bilduje strah, mediji su se definitivno krenuli prema ono protiv normalnih ljudi i sad mi živimo u vreme da mi moramo, da smo mi čudaci koji živimo normalno u Beogradu. Ali čudaci su i oni koji žive normalno u Londonu i u Njujorku i u Parizu i svuda su ti ljudi sad počeli da budu frikovi. Vidi, to je ta neka klackalica, ti možeš da organizuješ svoj mikrosvet svim silama koje imaš, ali nisi, kako bih rekao, neprobojno biće da nas stiže i sjase stvari koje ne žele, koje ne bi želeli da dođu. Tako da je verovatno način opstanka je ta neka klackalica, nekakav balans, ono gde možeš jedno da potreš drugim. Da. Ne znam, ti se boriš protiv toga muzikom i svojim stvaralaštvom. Naravno i ono ko imaš super klinica svira heavy metal, za razliku od mog koji je sad na stadionu, pa sam ja sam se unervozio, pošto mi našalje poruku, svako po jednom skiner džanje, on je sad prvi put otišao na derbi, sam sa ekipom s 12 godina, ono kao vrlo odgovorno od mene kao oca, ali baš mi briga. Ti imaš studio pored, iza depoa, u stvari u Sredačkoj ulici, kod depoa, i tvoj album se i zove Priče iz depoa. Tako. A ja znaš kako sam ja sam depo uvijek zamišljao kao ono zadnju tačku Beograda, znaš, tamo gde tramvaji kuntaju, posle toga, sine, ti si prepušten sam sebi. Znaš, kao tamo, kad već kreneš uz gore bulevar, tamo je frka, tamo su, ne znam, ono, đavoli, tamo su vampiri, tamo je ono, nemam pojma šta. Znaš, tako da to, te priče iz depoa, u stvari to su priče sa graničnih područja svesti, grada, čega, snova, ne znam, znaš, kako doživljavaš ti uopšte, šta je depo za tebe? Pa za mene... Ono što je za Milana bio get. Za mene depo zbir skrivenih nekih mesta u meni, u mojoj svesti, u podsvesti, u sećanju i u svesnom. A sam proces pisanja pesama u mom slučaju je prilično nesvesna radnja. Ja tek kad imam nešto napravljeno ispred sebe na papiru, ja razmišljam i donosim neke odluke. Mm-hmm. Tako 90% toga zapravo završi u kanti za otpatke, a 10% ostane. Ali, nije žao to? Nije mi žao zato što pišem dosta. Aha, i to pišem, je to. I pišem dnevno. Mm-hmm. I odavno sam naučio nekih par saveta koje sam prihvatio, gde je varijanta, još kad sam bio mlad, tek kad sam krenuo, ako pišeš, ne čekaj nikakvu inspiraciju, dobro raspoloženje, probaj da to prevedeš na dnevnu aktivnost. Jedan stih dnevno je nešto što na duge staze može da bude blagotvorno. Tako da ja imam tu potrebu, imam nekolicinu kolega koje volim i za koje pišem kroz godine, tako da pišem za decu dosta u zadnjih 5-6 godina, tako da svakodnevno sam u tom nekom procesu koji je manje ili više sličan, jer nije isto kad radim naravno primenjeno ili kad radim kant autorsku numeru, a kažem, to je ako je u pitanju moj album, znači sam proces je negde nestresan tek kad ispred mene ja shvatim šta sam pokušao da uradim. A šta znači pisati muziku za decu? To mora da budu blaži tekstovi, šalalajke, da budu melodični. Nisu, daleko od toga. Nekako, nekako se klinci navlače, ja se sećam pozdravite moga tato, je li to ili ono što su Vlada i Gile radili rock'n'roll za decu? Vlada i Gile su radili, koliko se ja sećam, najveći hito. A raditi za decu je vrlo izazovno. Opipljivo, da. Ne možeš prevariti prevaliti decu, znaš. Kao što mi je dreser pasa nedavno otkrio, kaže, najveća izmišljotina u izrekama je laža kao pas, pošto pas nikada ne laže. Aha. To mi je rekao čovjek sa 50-godišnjim iskustvom rada sa psima. Decu isto ne može da prevariš. Znači, možeš da jedino budeš 100% iskren i da probaš da se
sad zvuči besmisleno, da se u tom trenutku negde pretvoriš u to neko malo dete i da pišeš iz njegove nekakve vizure. Sad sam imao challenge neverovatan pre neki mesec. Radio sam jedan serijal koji će uskoro kad krene da se emituje za Evropska unija je naručila pazi sad projekat u kome učestvuju u isto vreme RTS, HRT i Bosanska nacionalna televizija. I projekat je, to oni zovu već svojim terminima, inkluzije ili već kako, da, ali zapravo interesantan. Zamislili su za uzrast od 3 do 6 godina. Dobro. Životinsku farmu sa 12 životinja, od kojih svaka ima svoj song, i nekakav centar za animaciju, ispostavilo se da to Beogradski centar za animaciju radi u formi slikovnice. Kapiram, svaku dobro. Epizodu. I onda smo u toj nekoj preraspodeli karata, nemam pojma, Bosanci su uzeli da rade logistiku, Hrvati su radili financije, a mi smo u produkciju. I stiglo je do mene, ja sam autor tih 12 songova, i to je onako, testirali smo, pritom je to sve zajedno konkurs. I u Albaniji je bilo većanje svih zemalja jugoistočne Evrope i dobili smo desetku, dobili smo najbolju ocenu. I to treba da krene da se emituje, i ono što je još veće ludilo, nedavno su mi tražili da prepevam na engleski kompletno, tako da, eto, interesantno. Jako. Ne, ali meni to fenomenalno. Ja tebe sad slušam, ja se setim, pazi, ja sam svašta radi u životu. Ja sam napisao, svoje čerke ovdje išla u ulici u obdanište i pila je priredba, ja sam napisao pesmu koju je ona recitovala 4-5 godina, nemam pojma, i oni su uvrstili tu pesmu svake godine, samo ta devojčica koja recituje menja ime. Kao ja se zovem Anja, kraljica, ne znam, svemira, bla, bla, bla. I meni je strašno drago i tako da ja imam, tu sam u obdaništu kao u nekom katalogu, je moja pesma koju sam ja napisao. Da ja nikad nisam imao ni afiniteta, niti sam znao da napišem pesmu. Kao, znaš, ja sam strašno voleo, naročito sad kad je Milena Marković dobila Ninovu nagradu, ja sam bio u fazonu, čekaj bre, ovo znam ja, pričao sam s njom 200 puta, nemoguće da ne znam, ja onda sam stao posle četvrte, pete, kao naš, zabagovao sam, pa onda stalno mislim, Caneta kad vidim, ja stalno mislim kako Cane sve što kaže, on pretvori našu stih ili to, kako, to je baš lako, međutim nije, brate, to je ono, pa znaš šta, žešća nauka. Sve što znamo i sve što je ono u konačnom obliku izgleda jako lako. Jeste, pa to da. Pa nemam pojma, evo, izgovorit ću ti premijer. Recimo, guske koji rode vole blizu vode, tamo da je trska i može da se prska. Uvek ista fora kod guščijeg hora, ta dernjava draga, ga, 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 ga. Jako lako. Jako, užasno lako. Kao da sam ja kao da sam sad ja to smislio, da, a brate, potrošio si 7 dana, da ga, ga, ga. Ali dobro, ti si pecoroš, tebi inspiracija dolazi tamo, znaš, ti si šetaš po tamo, trska, ga, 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 to je, ne, ali fenomen, to je ta genijalnost tog, ne mogu kažem minimalizma, ali treba biti talentovan, jebi ga, nemaš to svako. Pa vidi, ja imam, rekli smo da nećemo o politici i dobro. Mnogo mi je drago što si to rekao, pošto to je posljednja stvar do koje mi je stalo da pričam, ali ja imam na ovom albumu pesmu Ne, koja govori prosto iz moje vizure opciji da čovjek nikad ne smije da propusti šansu na ovom jednom boravku na zemlji da, da bude i da ostane do kraja častan, čestit i pošten. Jer to mislim da je najveća blagodet. I sad ja tu pričam, sad neću da deklamujem ove sopstvene stihove, ali dolazi taj deo gde sad taj neki čovek treba da se obrati tom nekom koga vabi i nudi mu da bude zlo, da bude skot. I ništa drugo nije moglo da se napiše osim odjebi, ja ne bi. Da, ne postoji u srpskom jeziku druga reč koja adekvatnije objašnjava to stanje. Naravno, ja sam znao, sa raznih radiostanica sam dobio izvinjenje i puštaju, ako puštaju sa pipserom. Stvarno puštaju sa pipserom? Da. Zašto? Je to toliko jako? Ne znam. Pazi, psovka u milion puta i u književnosti ima opravdanje zašto je pojačana emocija, tako da ja uopšte ne kapiram da... To je potpuno dozvoljeno sredstvo ukoliko za to postoji realno opravdanje. Ja sam preslušao dosta puta, ubacio sam je playlistu. Ja i dalje imam onu foru
kad šetam kuće, ja sam sebi pravim playlistu i imaš ono foru kad ide ono ten, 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 i ja uvek kažem odjebi pre nego što ti kažeš odjebi. Znaš, to je ta fora kad je, sećam se svojevremeno kad je Milan pitao Švabu da li je bilo na akademiji negde, Papa was a Rolling Stone. I sad kao, aj Švabo ti kao ono, tan, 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 tan. I Švaba iz prve to uradi. Kaže, Milan, eto ti basista. Znaš, to je ta fora. E, tako i ja isto slušam to i sad kao, ja kažem, odjebi, i tek onda čujem tebe, dolaziš, znaš, kao neka, malo kasniš, ali se to kaže, je... drugačije si na baždaren. Pa, otprilike, ja sam malo brži, ne, ali vidiš, čudi me, ali, i, dobro, sad nije to politika, to je životni stav. Ma naravno, ima naravno. Naročito nema s trenutnom politikom, nego ima sa slobodom koju ti predstavljaš u neku ruku. Ja sam se s tim prvi put susreo kad sam gledao Goli u sedlu, pa kad su, ne znam koji od njih izgovorio ono, mi predstavljamo slobodu zbog koje neko želi da nas ubije. I to ti je to. I sad ti kad to radiš, to je to. A ja, kad smo već kod muzike, tvoja prva grupa kao da si bio ono kao vidovit, te se zvala Kredit. Tako? Da. Tako da si se ti već sa 10 godina opredelio da ćeš da budeš bankar. Sve samo, samo ne to. Tako, čekaj, Kredit, kao naš kao... Kredit, pa znaš, ne, vi ste vidoviti. Nisam ja ovaj imenovao. Nema veze, učestvovao sam, ali sam u originalnoj postavi. Pa tu smo kao prvi put nešto kreativno probali da radimo zajedno, Igor Popović, pevač koji je posle imao bend Jakarta, i ja, a ostatak benda je posle napravio Lucky Penguine. Ne, ja to znam, ali je to ono fenomenalno. Znaš šta je meni fascinantno? Meni je fascinantno da gotovo svi ljudi s kojima sam radio, kao dečak kad sam krenuo u te neke prve avanture, znači svi bendovi, svi su ostali u muzici. A to je fenomenalno. To je potpuno neverovatno. Ili ti imaš naravno onoliki broj vršnjaka naših koji su ušli, malo zasvirali, izašli, otišli u različite druge sfere. Samo se nekako potrefilo da su svi ostali u muzici, što je jako interesantno. Da, ali čekaj, vi ste ekipa, ja se sećam ono, Đole Pingvin i oni su stalno govorili da su oni iz Šumica. Kako oni su svi iz Šumica, sve mene. Pa da, ti si jedini. Igor i ceo, ja sam jedini iz Krsta. Znači, da, ti si, da. Pazi, otkriću ti recimo način, to imaš kao 15 godina i sad hoćeš da sviraš nekim, sad ne možeš da odeš da se prijaviš neki šalter, nađite mi neki, možeš da nađeš te neke ljude. Dobre. Ja recimo u školi nisam imao tog trenutka i sad ja provalim u politici pod razno oglasi kao neko prodaje neke žice. I sad te žice su izgovor. Aha, da bi navatali nekoga, da. Da odeš na tu gajbu, pretpostavljajući da taj neko, ako je kupio žice, valjda nešto, da. Svira, znaš. Da. I onda tu tako kreće komunikacija. Da bi se godinu dana kasnije, kad sam upisao gimnaziju, petu beogradsku, ušao sam u royalty, pošto smo na spratu bili generacijski, Nebojša Antonijević Anton, Vlada Negovanović Čvarak, kako se zove, Vd je bio stari dve godine od nas, Bubnjar. Znači, Vd je 60. Tako je, Petra Beogradska. Tu je bio Igor Jovanović, mali gitarista Zane. Bio je Igor, ja ga jedini dalje zovem Igor, inspektor Blaža. On je kljuni bio. Onda bio je Luka, basista koji je posle svirao u Škripcu. Znači, ceo sprat su bili drugari koji su svirali. Ja to nisam znao. A pritom je škola nam je regularno davala dole, pošto imamo u Peta ima onaj divan klub. Jeste. Dole smo vežbali, pravili koncerte i onda je bio taj reprezentativni bend BG5, čuveni, u kojima ni Vlada i ja nismo stigli, a sviramo Anton, jeste. Tu je svirao u jednom trenutku i Pečar u tom bendu, Vd je svirao bubnjeve, usvajali su čuvenu Rakovičku gitarijadu koja je na tim počecima bila kruna, znači u tom godištu, dokle možeš da stigneš. Bile su sve lokalne gitarijade, ja sam recimo svirao sa Kreditom na gitarijadi u Belom Potoku. Tek kasnije je došlo ono nešto što su pravili, ne znam, POK, Paralelska olimpijada kulture, znači ove opštinske gitarijade, to je ludilo. Ja sam upoznao to i u Rakovičkoj, Mišu Zmiju, on je bio tamo i Bojan Žegarac pokojni je bio tamo. Rakovica te godine kad sam ja gledao kad je BG5 pobedio, bila je grupa Kvazar u kojoj je pevala Baby Doll, onda bila je grupa Kako koju je vodio Kik iz Pilota, njegov bend. Onda bila je grupa Stratosfera gde je svirao 12-godišnji Saša Lokner.
Znači, da, u grupi, ja stratosfera. Ja pamtim ko slon. To je potpuno, da ti si tada imao sabrano na jednom mestu praktično buduću domaću scenu. Da, ali vidiš čega se ja setio jutros kad sam ono, se spremao, kao naravno da malo protekeljem, pošto neću se pravim pametan da sve znam o tebi. Ja uopšte nisam znao, ja sam bio u stvari tad u vojsci, kad si ti svirao sa Orgazmom. Sad smo Loka i ja pričali kad je Loka izašao napolje, on kaže, aj pitaj ga majke ti koga je menjao. Ja kažem, nije menjao nikoga, moja pretpostavka je da si ti svirao s Grofom. S Grofom, tako je. U to 83. bili su Grof, Ljuba, Gile, ja i bio je Predrag Jakovljević, bata bubnjara Bulevara. Čavke je bio u Australiji već, do Marina je već otišla odavno, zamenio je Grof. I to je bila ta turneja... Si svirao pre Banane, u stvari, pre Švabe i Banane, da, to je bilo pre toga. Pre Banane i pre Švabe. To 83. bilo, da. A kako si s njima spajtao? Pa tu se tad pojavio Nebojša Grgić, pokojni menadžer Grga, koji je krenuo u Skrcu da skuplja bendove. Ja sam svirao u bendu interesantno naziva koji se zvao Zamba. Čovječe, ja ću posle da ti kažem za Zambu, jedna stvar, onako interesantna. Futa Radulović, gitarista, pokojni Bogdan Dragović, basista. Bogdan umro. Bogdan je umro, Bogdan mu dušu prosti. I bio je Predrag Jakovljević, bata bubnjar, i jedan album smo snimili, svirali smo čuveni koncert u SKC koji je na 7. pesmi prekinut zbog opšte tuče. Znam, da. I dolaska policije. Pošto Bogi je bio onako, znaš, doveo ekipu sa Belih voda da budu kao support za koncert, a onda se zakačio sa njima, to potpuno neverovatno. Dobro, ali ta ploča se zvala, Udaras nisko, imali ste ono boksersku rukavicu koja udara u pleksu. Znaš ko je radio taj omot? To je tek nestvarno. Mirko Ilić, čuveni, je radio taj omot. Zamba, sve oko Zambe je fantastično. Tako da smo se znali tu, taj neki krug, jako smo bili u različitim filmovima, i onda je Jovec prestao da svira, pa onda je svirao neki dečko, da li se on zvao Pajević ili tako nešto. Mladen Pajević, mlađe Pajević, on je bubnjar svirao. Nije gitarista. To je njegov brat. Mladen je bubnjar, a njegov stariji brat je Pajević. Jeste iz Kosova. On je bio, ali nešto jako kratko, i onda sam ja uskočio i svirao tu turneju i pravo zapravo iz Orgazma uskočio u Čorbu. Da, ti si ono, baš onako mešao žanrove na sve strane, ali dobro. Rentakar. Da, nije, vaš rentakar, nema veze, nego ko je svirao u Lakim pingvinima, jebi ga, ono, znaš. Čudo te Čeja nije sapleo gore na Crvenom krstu, on je sa Igorom posle napravio tu kartu. Jeste, Čeja posle svirao u Džakarti, pa srađivali smo mi po studiju nešto, ali ipak je Čeja uvek bio... Čeja je bio dole u regrutni centar u Skrcu, to se svećamo, on je stalno... Jeste, ali Čeja je bio, to džezi, legendarni bend, gde su svirali pokojni Miloš Petrović, pijanista... sa Čekijem, super smo mi i dobri smo i danas. Mi smo se hrunjali oko Miloša, ne bili mu videli ženu tadašnju, Oliveru Ježinu, ali nema veze, to su već neke druge priče. Kad sam svoje vremena radio na 92. sad jutarnji program, i ja kažem, ljudi, jel ima neko da mi pokloni ploču grupe Zamba? Majke, imam je Gajbi, jer ja se sećam, sa Bogdanom je uletao Charlie, moj najbolji ortak, on je uletao u frku s njim, i ovaj njega tako nabode, ovaj odleti. Ali onako seljački kaj nabode, razumiješ? I onda ga je Cane zajebao, kao čekaj, kako možda nalećeš na tipa koji kaže ribi daj onaj vinjak tamo s police. To su bili fenomenalni tekstovi, pa ono kao pokupi kofer, dole te čeka taksi šofer. A to Marina radila, Marina Tucaković, to su... Ne, ali meni, ali ta ploča, ljudi, ti čuki, nemaš pojma koje dimenzije, koje je ta ploča blago. Ali baš zbog svega ovoga što smo sad za sekundi ispričali o toj tuči, čovječe koje se svira u Skrcu, nikad takav skandal nije bio. Pazi, nikad, da. Pazi, jedna od čuvenih Bogijevih konferansi, pošto potpuno je bilo jedinstveno. Imali smo neku pesmu na albumu koja se zvala Mara. Dobro. Sad on treba da najavi, Maro mi kaže, sad ću mi izvedi jednu kompoziciju, ili ima tu neka Mara, Marijana, Marina, ima, fino. Pa to niko nikad, ni pre, ni posle.
Ali dobro, moram... A onda ima, i onda kreće Mara i sad uvek on ima, pošto to jedno vuče drugo, uvek ima nekih par tu ovaj, žestokih ono, klinaca, momaka koji su kapirali da je to okej okay u prvom redu i sad, znači, mi krećemo i on kreće da peva, znači, kaže, imam trosu, i ovaj mali zamahne sa jaknom, ono, gornjem nešto, obori mikrofon i žeš, jebaću ti. Jebaću, da. On je uvijek bio, a njega su zvali Silos, on je u stvari bio jest, Silos, on je nosio neki kožni prsluk. A jako talentovan bio. I svirač, i ok, je pevao i to većinu stvari je tu on napravio. To je oni, bilo. Oni, nije se znalo ko je veći ludak, on ili on je Slobodan Svrdlan, što mu je ispadalo rame, on je svirao bas u gornjim, ali tako bio? Da, Sloba je bio kad se pojavio... Kad se pojavio, kao da je si išao on iz on Vikinga. On je svirao toliko superiorno. Znači, to je on, mislim, on je izgledao tako. Visok, lepo, mislim, jak, plav, ono, kako Viking. Viking, pa da. Sišao je ono. Videli smo se nedavno, on je dugo u Americi, i svira i dalje, on svira tamo neku scenu, vrhunski. Dead metal neki, ono, da. Ne, čak svira neku alternativu, verovali li ne. On je bio širok, to ljudi nisu kapirali, svašta mogu da... Dobro, mi smo ko klinci, ko pankeri, stvarno ono se ismevali. On je svirao i sa škripcem, i sa svašta je on radio. Da, ali on je svirao sa u gordima i onda je zato bio izvrgnut. Ali šta je u stvari poenta? Poenta je da smo se zapravo u relativno istom gabaritu grada u ono vreme, da smo se generacijski svi poznavali. Pa ne, ja smo. Jer su bila ta dva mesta, two points, imaš SKC, Dom omladine. Da, ali to je bio, toliko je bilo koncentrisanih talenata, što ti kažeš, ta peta Beogradska i sve to, 11. je tada bila i poznata, 8. nije bitno, ali sad na sve to, ti si uspio sa Zoranom Miščevićem, brate, da svira. Kako si se, znaš, kao bio si klinac za njih, nekad si i ti bio klinac. Jesam, bio sam recimo četvrti gimnazije, imao sam već prvi single sa grupom Bicikl. I zateknem se da uradim neku reklamu u jednom studiju tu Dimitrija Tucovića, a tu se zatekne novoformirani bend koji se zvao Mačori. Sećam se ja. Žika Milenković. Žika, da. Žika Milenković. Posle Bajaga Babe, tako. Tako je, znači tad su to bili Mačori, bio još ovaj njegov ortak Alke iz Rastibuđe i Lizovani Klebe Zabli. Klebe Zabli, da se isto sećaš, one lude trupe koja je bila na beogradskom letu atrakcija. Zatekne se Žile i mi se nešto upoznamo, sad tu neko ko je tu svirao gitaru, nešto baš nije bio vičan, i ja uđem i snimim u te sve snimke. I na trenutku uđe Miščević, ga nisam ni prepoznao. I kao, ko je ovo svirao, čuo sam nešto, i kao, oni dođu i vamo, jel bi ti, i kao, moću, što neću. I onda sam s njim, praktično, to mi je prva negde ozbiljna škola vezano za, kako bih uslovno rekao, posao, znači za ono, znaš, tad sam krenuo da putujem već. Da, tad si počeo da radiš. Da radim, tako. Da budeš na šljaci. Zoran Miščević je malo pred kraj popustio, pa meni je bilo žao što su ga neki ljudi možda i prozivali i smevali, međutim, on je stvarno bio jedan od prvih. On je ikona, to ne možda sporiš. On je povukao, on je u stvari povukao sve to i posle toga se tu ono... To su pionirski dani, ovo ostalo sve je bilo, znaš... Sine, trebao je biti takav 50. godina. Apsolutno, apsolutno. Tako da, ti si, ono, ti i ja smo se upoznali, u stvari, onako, teta, kad si izašao iz Čorbe i kad si napravio onaj prvi album, pa si došao kod mene u Ritam srca, tad smo još, nije ni bilo 92-ke, ali ti si svirao 4 albuma sa Čorbom, je li tako bilo? To je bilo ono super vreme Riblje Čorbe. Da, dobro, tu ja sam došao na... Nije, ono, ludačka, ona promocija, to je bilo ploča gde je bilo svirao David Bowie i Pavci s Marsa. Uvijek za dušu, da. Tad sam se prvi put u životu napio prepodne. Da, bilo je u ovom, u Cepelinu promocija. U Cepelinu je bila promocija, a pamtiću tu promociju, to je potpuno neverovatno. Ja ću isto pamtiti, da se ubio. Pošto smo dan pred promociju u PGP-ovoj radnji, u Makedonskoj, potpisivali album koji je tek izašao, i jednog momenta su došli policajci, pošto se napravio tamo oko Doma omladine zakrčenje sa redom koje je tu zavijao, pa nije imao gde, mi smo potpisivali to satima. I sećam se da su stizale neke flaše, nešto, da smo se na kraju, vjerojatno smo žvrljali po tim albumima. Ali je bilo super ono iskustvo. A na prethodnom albumu, to moram da ti uslovno rečeno prodam, način kako je doveden Eddie Grant u Studio 5, to je potpuno fascinantno, za Amsterdam. To je on za Amsterdam.
On je imao koncert i ideja je bila da kao pola benda je sa ovaj Krkićem koji je bio izdavač Eddie Granta, on je izdavao za Jugodisko ovde firmu, ovaj, i bio na koncertu, znači da polovina benda bude u Pioniru, a polovina u Petici da dežura, ukoliko nam potvrde iz Pionira da stižu, da kažemo ovaj, grupi Slatki greh da napusti studija. Vi se s Brenom kalkulavno. Ba, deliš termine, to je najveći studio u zemlji, Studio 5, ono ti si od do, oni su od do, ali ovo je bilo kao one off, onako uspe. Da. I super su oni bili, ovi kad su javili da stižu, oni su se spakovali, otišli. Međutim, Portir se uzjugunio, jer tad je bila firma koja se zvala Fitep, to su bili penzionisani vatrogasci i policajci koji su obezbeđivali sva mesta zapravo. I bio je čuveni, dakle, Laza koji je obezbeđivao Studio 5 i koji se tog momenta upasao, znaš, ispravio onako uniformu, pa oni su dužili i oružje, sve, ceo fazon, kao, znaš, u Studio 5 bilo zabranjeno fotografisanje, znaš. Znajući šta se događa, znao je on, stiže Eddie Grant, i sad u jednom trenutku kad smo izašli na ulaz, to je za mlađe slušalce današnji kompleks bioskopa Takvud, to je sve bilo Studio 5. I mi smo izašli pred one stepenice i onda je Eddie Grant tu zakoračio sa delom svoje ekipe, menadžeri, Bora, Miša, sećam se, bio je Slađana Milošević s njima, Juga Vlahović sa aparatima. Međutim, Laza je stavio na stepenice i rekao, ne može da uđe, nije na spisak, stranac je i crnac je. onda je Bora zakoračio i onda su krenuli da se onako krbaju ozbiljno. I pošto je bio deda čovek, Laza uspio da ga zaključa u tadašnji Čučavac, u Studiju 5, ovaj čovek uopšte nije shvatio o čemu se radi, samo sproveli, ali to je to. A dobro, bilo je tu svega i svačega. Ti si uleteo u riblju čorbu kad si svirao, to je bilo neka borina, ono, dobra faza, ali boga mi, tu je ono bila Alkos faza, koliko se ja sećam. On je dolazio tu po Studiju B, gostove, viđao sam ga i tu, ono, otko znam, ja kapiram da je alkohol gorivo mladosti, naravno da ne osuđuje, meni on bio uvijek simpatičan, dok jednom trenutku nije počeo da srbuje, tad mi nije bilo okej, a međutim, i ti si to prepoznao i zapalio si. Jeste, znači nije se štede, eto da kažem, u blažoj varijanti ni malo, radio je ono svom organizmu nešto što 9 u 10 ljudi verovatno ne bi uspelo, ali je taj period, ja sam bio 5,5 godina, to sa današnje distance onako potpuno suludo da zvuči, znači 5,5 godina u bendu, 4 studijska albuma za 5,5 godina i jednu kompilaciju, jedno 2-3 singla. I odsvirano, ja imam zabeleženo par brojeva ispod Iljadarke. Koncerata? Da. Brate, meni se to ima, pa to je strašno, ja se Beograda jako slabo sećam iz tog perioda, jer bila je varijanta, znači godišnje se sviralo oko 160, 180, pritom tu uopšte ne razumijem ono nešto što smo mi zvali ono kondicione pripreme, kao spremamo album pa odemo do Banata, odsviramo dva mala mesta. Ne, ovo je turneja, znači turneja gradova u svih 6 ondašnjih republika, i to je bilo 14 dana, dan za danom, u 20 časova u hali, znači u 10 je gotovo, pola 11 sve je gotovo, znači koncert. I posle 14 dana se vratiš za Beograd, 2 dana da, mislim, dopereš ono ubuđanu garderobu. Pa ne, ali to je neverovatno, da, ritam je... Pa seća se taj uvek, taj istek, te dve nedelje, to je kao priđeš jedan drugom ono na bini, znači to ono svešćivanje, ono od boš misli, pa nismo mi prali garderobu u hotelu. Niste imali vremena. Baciš ono, i nazad na put, i nazad na put, i nazad na put. To je bilo onako... Rudarski. Ja, gledam sad ono Guns N' Roses, kao kad su se vratili ponovo i sad nešto isto sviraju, nešto 50-a koncerta, kako vam ne skurči da svirate jedno te isto? Pazi, ja nikad nisam pitao ni jednog muzičara, a zna vas ono, gotovo svi ste mi i drugovi i milion godina se znamo, kako vam ne dosadi da svirate? Ja sam išao sa Katarinom, onu njihovu prvu turneju, par godina za nas, Grgon sam bio,
pomoćni mali koji mi nosio pare, valjda sam bio veći od njega ili nema veze, i sad sam išao s njima 30, 40, 50 koncerata i svako večer su oni svirali isto i svaku tonsku probu su svirali Vodu, valjda im je to bilo najbolje da se naštimuju, i ovaj, i nikad nisam nikog od njih pitao, eto. Kako sad ću ti reći, znači ti kad uđeš u rutinu tog regularnog sviranja dan za danom, tebi naravno te numere kostur svih tih numera je negde, ono ti uđe u DNK, možeš da ga sviraš ono u 4 ujutro, te neko probu. Međutim, ono što pravi razliku, to je da li je dovoljno fleksibilno da ti u nekim malim segmentima možeš da se igraš. I da se igraš ukoliko si, ono, imaš inspiraciju te noći, da se igraš pomalo da bi sebi olakšao, da bi bilo lepše. Da se ložiš malo. Da se ložiš i da nešto malo, to ne smeta numeri. Numere u svom kostolu svi je prepoznaju, svi je znaju, ali tebi je malo različito zato što si nešto pro... Nekad se čak tu dogode dragocene stvari iz takve igrarije da neku stvar zapamtiš i onda onako uđe u taj aranžman definitivno. To je to, i strašno je važno, strašno je puno bitno do ljudi, kako su ljudi spremni zapravo da podnose jedne druge pre svega. To nije varijanta da nekog voliš, nego moraš da ga podnosiš pre svega. Dobro, ne možeš da ga gledaš. To zna da bude problem, a sticajem okolnosti, ja sam imao vrlo malo tih problema, bilo s kim da sam radio. U Čorbi nikako, to je nekako... kao skladna porodica funkcionisala. A Čorba, vi ste svi bili različiti. Bora je bio ono unikat. Miša je ono bio čovjek koji je ono bio filmofil. Ono, ja sam išao kod njega milion puta u ono njegovu videoteku i on je meni kao staleko, moraš čuješ ovaj koncert, ovo ono. Vicka znam iz neke priče preko pokojnog Savovića. On je s njim tamo. Da, potpuno različit. Razlika neka, ali izgleda da ste imali dobru energiju, izgleda da to funkcionira. Dobra energija i dobra hemija. Dobro, ali vi ste bili ono tada, Riblja Čorba je tad bila ono kao među prva, tri, četiri, dva benda bila, da. Dugme Čorba, mislim, da, pa vi ste da. Bili ono, baš, znaš, i sad kad ti izađeš iz te najveće jugoslovenske grupe u to vreme i kao odeš u neku Englesku tamo zbog svog sranja što se podešavalo ovde, i sad kao tamo si ti u Engleskoj, a i onda je nešto najgenijalnije što sam ja danas video sam ovaj vaš, kako ste se zvali? Zvali ste se samo sekund... Lost Children. Da, Lost Children and što znači? Lost Children... Samo Lost Children, nema ništa. Beš je na Ed Borderline. Ed Borderline. Borderline je jedno od ozbiljnih, ono, mali venue klub, da. U klubiću, stvari, u Borderline, da. U kom smo uspeli da sviramo poznavajući tog Edvina menadžera koji je Holanđanin, posle on radio iz Kojom, kad je radio englesku verziju Discipline, ali ona mi je moguće tu da sviramo, jer je slučajno zalutu u Marki klub prethodno koji smo uspeli da rasprodamo, što se nije dogodilo s Markim klubom godinama unazad u tom trenutku, jer je bio zaboravljen klub već negde otprilike. On je završio tamo karijeru s Pankom otprilike. Tako je. I onda smo mi ušli u taj Marki, meni prosto kroz sećanje to je kao da sam svirao ono, nemam pojma, Madison Square Garden. Čekaj, ali to je super grupa, pazi, koja ti Bojan, i imali smo bubnjara koji je pre nas došao, Momčilo Stojković, svirao je po nekim bendovima ovde, ništa preterano poznato, odličan bumljer. Dobro, s vama se fino uklopio, slušao sam ja. Dobro, odličan bumljer. Ste svirali ono kavere, u stvari, ono Atomsko sklonište. To je bila ideja, da, da sviramo Jugoslav progresiv. Da, ali brate, ali ste svi nasmeni, ja sam prvi put u životu vidio koju da se smene, ne, koja se smeje, dobro, Pečar se kezio i ovako i onako, ti si ono kao, ne znam, znaš, ono kao, ono, kosa, rep, onako, znaš, ono, lead tog benda, a koja koji ono kao svira, ono njegovo, znaš, ume on malo da to što ti kažeš da mu poslovodi, ali kez, kao, koja se smeje, kao, nevjerojatno. Pa to je sve, sve je napravljeno iz tog razloga znači, nikakva pretjerana ambicija, nego da, skinemo stvari koje smo volili kao klinci, od ove neke generacije starije od nas, to su sve bendovi 70. Svirili smo par stvari od Buldožera, par stvari od Tajma, Pop Mašina, tako nešto otprilike. I neke prastare Indekse, par stvari, to sam ja progurao, zato što volim tih par stvari. I to je bilo strašno zabavno. A čekaj, ali bilo je ekipe, bili su posvećeni ti koncerti, to je tad bilo... Mi smo svirili 10 puta, sve zajedno, sve je bilo puno, uvek. Da, uvek. Tad je bilo ono kao ekipa na tri strane, London, New York i Los Angeles. Mene zalomio LA tada. Puno ljudi je bilo, puno ljudi je bilo. Svi su bili tamo, svi koji smo zapalili odavde od onog ludila i rata, mi smo se ono napravili rotaciju od 3, 4, 5 godina, neko više, neko manje. Ti si se vratio, ja nemam pojma zbog čega. Znaš, uvijek volim da pitam ljude koji se vrati iz Engleske ili iz
obećane Amerike ili svega toga, što ste došli nazad onda? Pa reći ću ti najjednostavniji, osnovni razlog povratka je, prvo meni je počelo da biva dosadno tamo. Ja sam, tamo je dosadno, vidio sam sve što sam trebao da vidim i potpuno je jedna percepcija i način života kada nemaš puno briga kad si sam. A potpuno je deseta priča kad ti se dogodi dete. Da, da. I onda zapravo, pošto to je klasno društvo, ono, ja sam izmerio vrlo jednostavno da ću biti ovde u mogućnosti da mu s te strane, koliko god to ljudima zvučalo suludo, pružim mnogo više nego što tamo mogu da pomislim. Dakle, mogu da ga odvedem na svaku dečju predstavu, mogu da ga upoznam sa svakom vrstom muzike, mogu da ga odvedem na svaki, kako bih rekao, događaj bitan za odrastanje. Tamo, to ljudi koji nisu živeli, teže mogu da ukapiraju, ti si rođenjem i kvartom u kome živiš, ono, poprilično limitiran u smislu dokle možda dobaciš. Jasno mi. U krajevima u kojima sam ja živeo, to su skromni krajevi, naravno, ja nisam tamo bio ni u kakvom novcu, ko što nikad nigde nisam bio ni u kakvom novcu, i onda sam ja to zapravo izmerio vrlo, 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 vrlo prosto. Da. Neko ko je sa Wilsdengrina jako teško dobaci do fakulteta, još teže ga završi. Ne, ali ovde je ono pitanje što ja kažem, ja volim, pričao sam s pokojnim Duletom Mašićem, on se isto vratio iz Londona posle dužeg vremena i on rekao, čovjek u ovim godinama našim treba da živi sad ovde, u vreme kad smo imali po 30 godina, trebali smo da budemo u Londonu. Da. Ali meni je drago, recimo, dosta sam putovao i dosta sam video, meni je drago da mi deca odrastaju ovde, pošto još uvijek su slobodni. Oni imaju izlaz do 11 uveče, 14 i 12 godina, izvini, ja mislim da nigde u svetu ne bi mogao da ih puštam tako da apsolutno ne razmišljam gde su. Tu su negde oko zgrade, tu su u kraju i postoje ti neki pointi, ti si tu, Uroš je tamo, ovaj ovde, koji non stop ih pratimo. Mi smo kao CCTV, samo što... Pokret. One prave, one nešto na snajper babe, kao je Nikola zove me orte, kao je sad Janja prošla pored mene, evo ih onde. Tako da ono, kao što se toga tiče, ja tačno kapiram tu stvar, ali pošto smo mi u stvari skromni, znaš, ja mislim da smo mi ipak ono kao generacijski skromni, makoliko bilo bahatih i u naše vreme, i onda nam ne treba mnogo. Dajte nam naše parče neba, naše parče mora i sjašite nam skičme, to jest odjebite, što bi ti rekao. Otprilike tako, da. Razumeš, i kad bi odjebali, bilo bi nam super, ali nažalost pritisak je suviše jak na sve ljude. I apetiti su ogromni. Ma, ja ne znam zašto, ko to ima te apetite. Znaš, kao, evo, ja recimo želim da završim i da objavim novu knjigu, ti si objavio ploču, sviraš koncert, jebi ga, šta nam više od života treba u ovom trenutku? Znaš, napravio si tu pesme za decu, meni to super. Ja bi to... Ma ja vidi, ja svakog dana sam sa sobom nemam dilemu da sam, što god to značilo, blagosloven. Da. Znači ja ovim godinama radim nešto što me je našlo. Koliko me našlo, koliko sam ga ja odabrao, verovatno negde na pola puta, ali nešto gde ja u svakom trenutku mogu da stanem iza svega što radim, u svakom trenutku mogu da budem gospodar vremena, tajminga, logistike u dobrom delu. Nije vreme kao što je bilo, ne znam, 85. godine da mogu samo da imam bend i od toga živim, Bože, menjaju se stvari, da. Ali na kraju balade sve od čega plaćam račune dolazi na ovaj ili onaj način od muzike. Od šežica. Tako je. A dobro, ali to je divno. Od mojih ruku. Pa ne, ali to je ono. Ti meni dosta. Meni ti ste preduzetnici, razumeš, ti si ono privatnik, ceo život si bio privatnik koji je bio na tržištu, uslovno rečeno, sa to što si šarao po bendovima, nisi šarao zato što si ti, ne znam, tezgaroš, nego prosto ti se nameštalo su ti se tako stvari, ali mislim da i to je te autorski deo tebe u stvari dominantan u svemu, je li tako? Ti si, znaš čega sam setio? Setio sam se da si ti ili Blaža ste vratili, u stvari, sad se setio ti ili Blaža ste u stvari mene upoznali sa Miletom Lojpurom i vratili ga na scenu, je li tako nešto? Tako je, njegov prvi zapravo zabeleženi snimak na vinilu je na mom prvom albumu, 9 lakih komada. Da, on nije imao ploču. Nije imao ploču nikad i numera se zvala Nekad i sad, u zagradi kad je Lojpur svirao. A, to je to, da, Mile Lojpur, ali one imaju ono Mile broj 1, Mile broj 2. Sećam se, posle smo ga mi na akademiju dovodili da nam svira na nekim svečanosti, ritmu srca svoje vremena. Čuveni snimak iz Grlom u Jagode, koji meni posebno opet dragi, jer ti tereni gde je to snimano je nešto gde sam ja proveo tri
zlatne godine, ono, pionirskih dana na basketu. Ti si, nadam se, on naš. Da, ja sam odigrao... Ti si s naše strane. Sad ćete potpuno iznenaditi. Sa nepunih 16 godina sam odigrao 2 utakmice za prvi tim Crvene zvezde. Stvarno? Da. Sjajno, ko je bio trener tad? To je... Tad je trener bio, sad ću ti reći, trener je bio Bata Đorđević Saletovo. A ja sam bio kadet, znači 16 godina i za dlaku nisam pozvan na pripreme državne reprezentacije. Mm-hmm. Otišao je Dabić koji je bio bolji od mene, naravno. Dabić je bio najuporniji, najodvratniji. Tako je, igrali smo u postavi zajedno i u isto vreme tad je u Zvezdi igralo 3 ili 4 juniora za prvi tim i to su imali značajne ono uloge, nisu bili uopšte epizodisti. Igrao je Bogosavljev, igrao je Rade Vukosavljević, igrao je Nikolić, šuter. Oni su bili angažovani tog leta sa juniorskom reprezentacijom, Daba sa kadetskom, još neko je bio u nekim selekcijama i jednog dana mene zove moj trener Mile Protić i kaže, aj spremi se sve igre za prvi tim. Jel si ti normalan? Da. Sutra idemo u Sremsku Mitrovicu i si se skidao čovječe sa Dragišom Vučinićem. Dragiša Vučinić se vidio stalno Dragiša Vučinić. To je bilo Kapičić i ta ekipa. Nije već bio Kapunja, ali još bio još bio Goran Rakočević, otac Igorov. Tako je i kao među mlađim igračima, ali imao je već 23-4-5 je bio Koprivica centar. Aha, da, sećam se ja Koprivica. A čekaj, to negde Kiza Radović je bio s tobom. Ne, on je godinu dana... Kasnije. Kiza je 61. godište, on je došao iz Beka. 61. Tad je u Beku igrao, još uvek. Ja sam igrao s njim. Ja sam kao klinac 64. Ja sam igrao u Beku, ali moja slika je u Drinki Pavlović na osnovnoj školi. Mi smo uzeli prvenstvo Srbije za osnovne škole. Sa mnom je igrao Danko Cvjetičanin, Zoran Jovanović. On je moja generacija centar, koji je postao u Zvezdi i završio reprezentaciji. I Vukosavljević, što je otišao posle u Cibon. Strašno, Bukićević, jeste, Fuksa smo ga zvali, zaboravio sam. E, vidiš, to je koliko je svet mali, a recimo Dabić i ja smo bili, to je bila ono, kako ti kažem, takva mržnja ne postoji. Majke mi rođene, ja sam samo, mi smo igrali na Ušću, on je mene, ono stalno mene štipo, a ja sam njega lupao sekiricama, ali nismo se ni u gradu podnosili, znaš, kad prođeš, obično je bilo ono, desi druže, ovo ono, ne, tog čoveka nisam mogao da podnesem. Tu je došao onda posle Neša Ilića, onda je on to amortizovao malo. To je već mlađi. Ali vidiš, to je sve to povezano, ti si sad igrao basket na Zvezdi, ma ti živiš u stvari bajku. Da. Igraš basket pa sviraš. Sećam se, to sam ono nedavno ono spominjao sa Duletom Vujoševićem, njegov prvi veliki projekat igrački zapravo Danko Cvjetičanin, s kojim je tamo ostajao posle treninga po 3-4 čuke, a onda sam pre 2-3 godine se sreo sa čitavom generacijom, a zateko se i Danko Cvjetičanin, ili Prota ima kafiću sa Zonovoj kod Košarkaškog saveza, Prota, moj trener, i onda smo i od tad održavamo povremeno kontakte posle svih godina. I fascinantno je, znači, da poznanstva iz tog perioda kada imaš 14, 15, 16 godina, kada se najbolje upoznamo, jer još uvijek ne znamo da se štekujemo, to je, kako bih rekao, posle 30 ili ne znam koliko godina smo se skupili kao da smo tog trenutka bili u slučionici pre 30 godina. Sve isto, svi sve znamo, sve funkcioniše, sve savršeno. Ne, ali to je najbolje, zato što mi, a pazi, to što si rekao, i moji ortaci svi koji imam su iz tog perioda. Da. Znaš, kao nešto 40-50 godina što se družim sa istim ljudima, naravno da je posle toga prolazilo, ali ta baza je ostala. Danko Cvjetičanin je išao sa mnom u Drinku, on je godinu dana stariji, ja znam, on je u Drinki u sali ubacivao satima i znalo se da će biti jednog dana veliki igrač. Ali su ga onda grobari pokupili, pa je onda otišao u Cibonu i to je to. Ja volim da pričam o basketu, pošto ono, naš, kao, slušao sam milion puta i u Grčkoj dok sam bio, kada Vlada Đurović se dernja, objašnjava Boši Tanjeviću, a tu je negde Boža Maljković, a tu je bio i Šakota, naš, i kao to, kao ja stojim kao sa strane ili tu sedim nešto i slušam ih šta pričaju, meni je to bilo fantastično i košarku mnogo volim. Žao mi što nisam nastavio da igram, možda bi i ja bio jednog dana kod ti. Vidi, ja samo ono što pamtim, dakle, moja generacija kada je krenula i to još uvijek bio zapravo amaterski sport.
Pa jeste. Akademski, amaterski sport. Nismo imali trojke još uvek tada. Pa kakve trojke? Da. I ono, znaš, pa prvi neki ozbiljni ugovori koji su napravljeni, to su bili retki ljudi, ono, imao je ugovor, ne znam, Kićanović, Mirza Delibašić, tako, troje, četvoro. Ja imam samo registraciju za OKK Beko, ja imam tu knjižicu, znaš, i dan danas, kao ja sam bio registrovan za Beko, ali ne sećam se koja je. A tek od ove generacije zapravo Borneo je to postao ozbiljno biznes. Da. Ali mi smo tad u Beko išli, ono, Simendi po pljuge, tako da, ono, znaš, tako da si ti igrao košarku, mi smo išli po pljugi i raznosili tamo neke pakete po šumicama, pusti, tako da ono, drugačije vreme bilo. Ali nekako je sve to bilo lepše i drugačije. Ti si, između ostalog, ja znam da si ti radio pesme i za druge, druge ljude. Da li je to bilo ciljano ili neko dođe pa ti naruči? Nikad nisam radio po narudžbini, ono, imao sam pokušaj, ja to ne radim prosto. Neko dođe, neko i kaže da je. Ne. Radio sam samo, samo prijateljima. Ne zato što su mi drugi neprijatelji, nego zato što ja sam tim ljudima zapravo pisao na način razmišljajući kako bi oni to sami sebi inače radili. Ja sam pisao Dragom Jeliću, koga worshipujem i obožavam, i ono, imam relaciju praktično kao porodica, ono, ne više ni kao kolege. Pisao sam u jednom periodu Cukiću, ono, onih godina 80-ih, znači pisao sam mu i te letnje kiše i svašta nešto, pisao sam s njim, ono, blizak prosto, nikad po, mislim možda par nekih izleta, nikad nisam to radio ciljano u smislu, vidi, ja to dobro pišem, dajte. Pa ne, nisi Marina Tucaković, nisi ti ono taj pozor. Nisam po vokaciji to kao sam. Nego te pitan kako to funkcioniš, dođeš kod Žike i Drago i kažeš, ja imam pesmu za vas, kao ovo bi vam bilo super. Dragi autor muzike. Da, pa na muziku. To dođe kod mene i ja kažem, mislim da čujem šta treba tu da se radi, ili kažem, mislim da ne čujem. Ako čujem to, onda relativno brzo izađe. Da. Pročito sam negde, koga ti si svirao i sa Đuletom i sa Dragoljubom. Svirao si sa Lazom Istovskim. Ja sam s njim bio u vojsci, on je bio u vojničkom klubu u Somboru, a ja sam mu bio onaj mali, koji si imen. Ja sam već to nosio nekom pljugi u pičku. Ja sam ta neka generacija kao aj ti mali po sofu. Da, Đule i Dragoljub su svirali na mom drugom albumu Raskršće i tad smo svirali i uživo serijal koncerata. A Lazu znam čitav život i Laza je recimo na hitu Voli me odsvirao na simulatoru ono što ljudi misle da je saksofon. To je Laza odsvirao ruka. To je ruka. Tako je, to je ruka. Da, on je bio jedan jako divan čovjek. Predivan čovjek. Tako da... Pa sam imao na tom prvom albumu razne neke divne ljude. Svirao mi je recimo Bodan Arsovski iz Lebisola, bas na tom albumu. Ali to su, kako bi, to su veliki ljudi. Znači, taj Bodan Arsovski je odsvirao album i onda je došlo do dve numere koji su ono što mi zovemo krompiri. Znači, svira se ravno. I on kaže, ja ovo ne znam da svira. Znači, osnovnije stvari, kaže, ja to ne sviram, to moraš da pozoveš. Pa kaže, pozovi Žiku Jelića iz Jugrupa, to svira. Žika. Dobar dan. Da. Žika došao s njim i odmah. Pa je onda Dragoljub bio dovoljno, kako se zove, pametan da mi kaže za dve numere, ovo je bolje da zoveš neko koji je više rock bubnjar od mene. I onda ja se setim, pozovem Raku Ivana Rankovića, kog sam posle i preporučio Milan. Da. To je moja malenkost. Ali neverovatno kako ste svi bili povezani, ono, to je ono naš... Pa svako nešto, znaš, se javiš, sjeća se ono, Milan je imao pik, dopadale su mu se moje akustične gitare i onda... Tad je bilo sve, pazim, potpuno nevjerovatno, u neskladu je bio obim posla koji je bio moguć i neke tehnikalije koje su, znaš, kad gledaš danas, potpuno zvuče nestvarno, znači nama je sve bio problem, problem su nam bile žice, problem su nam bile palice, kože, nije bila ni jedna muzička radnja u Beogradu, prva radnja je napravljena 85. 6. godine, ozbiljna radnja, Vlada Marić u Deligradskoj. Pre toga, pa ja se sjećam prve dve, tri turneje s Čorbom i pošaljemo Roadija ili ne znam, išao Amadeusa u Trst ili u London ili u Frankfurt, šta je najzgodnije, da se vrati sa, ne znam, 50 kompleta žica, da donese dobre palice, da donese 5-6 koža za bubanje, nemaš gde to da nabavi, lampe za pojačala, sve je bilo drama, sve što se kupovalo da...
naravno govorim o kvalitetnoj opremi, je bilo preko. Sad si pomešao Miša Amadeusa i taj čovjek, brate, on ima preko 50.000 koncerta i u rukama i u nogama i u glavi. I... Miša i sad kad bi seo da napiše svoje sećanja, verovatno bi se i dalje rasturilo jedno 25 aktualnih brakova. brakova, bendova, ljudi i ljudskih zajednica, ne, ali ne šališ. A Miša to, znaš, njemu je koncert, ono, kako bih rekao, hleb i voda, ono, potpuno je saživljen s tim. On je prošao sa Čorbom nekoliko turneja, prošao je s Bajegom, prošao je s Đuletom, prošao, ne znam s kim nije prošao. Da. I on je neko kad je na pozornici, kao, to priča sad kao gitarista, što sam ja u osnovi pre svega. Mm-hmm. Kad mi je Miša tu pored, potpuno sam miran. Da, ne, ali dobro, to su neki ljudi koji su ono užasno korisni, koji su užasno bitni, ja volim da ih pomenemo, znaš, kao, naravno. Ajde, nekoga je negde pomenuo, naravno. Tonski je zapisano i ono kao, ja njega poznajem isto milion godina i znam da je on užasno bio koristan vama muzičarima, kao neko koje je ono. Reci mi, šta, to kad si ti svirao u Čorbi i kad si ono izašao iz te faze orgazma, kako se nisi ti ono obreo u nekim idolima, u nekim... Ekaterinama, kako si ostao tako drugačije, znaš, nije to bio tad mainstream, znaš, tad je bio novi talas, novi val, tad je bio film, pa Prljavo kazalište, pa dole po Rijeci su bili Termiti, Parafi, ipak si ti svirao malo drugačiju vrstu muzike, znaš, i ti i Bajaga ste ostali, stvari kad je Bajaga izašao iz benda, ti si došao posle njega, ali vi ste ostali u tom nekom šalala fazonu. Ja sam se, Nisi furao za trendom. Ja sam se ozbiljno ložio na svirku. Da. A u dobrom procentu novog talasa, toga nije bilo. Pa nije bilo realno, nije bilo, neke druge stvari su bile mnogo bitnije. Da. Znaš, da budeš da lupaš zvečke. Adekvatno, dobro. Medijski zastupljen, da budeš ono netipičan. Ja sam bio verovatno dovoljno dobar rasan rock gitarista. Da, a ti si se, u stvari vi ste se ložili na to, sad ti si pominjao Phil Lynott, recimo, i Thin Lizzy, ja se sećam, i pomenuo si Time, ja sam slušao Time pre neki dan, Time prvi album, to je kosmos, slušalicama, i ta produkcija toga da se čuje svaki, naš ton na basu, na gitari, ono kao svaki prst kad staviš na neku žicu, to je meni super, ja mogu da... To je meni dan danas, a vraćam se, svako malo se vratim, znači kad stavim, ne znam, da poslušam Kiselinu po mašine ili kad stavim prvi album Time-a ili kad stavim te prve neke U-grupe, U-grupa kao trojka kad su u Markiju nastupali, vratili su se sa snimljenim singlom Šta će meni sada vatra? Bar 72. godine. Da. Znači, to ne da je bilo progresiv, nego je bilo... Čekaj, reci da je najpsihodeličnija pesma iz tog vremena je Mali medved. Apsolutno. Znaš, ljudi ne kapiraju za to, čak ne kapiraju ni tekst te pesme, to je ona totalna subverzija bila. Time koji je iznedrio pesmu broj 3, koje, kako bi ti rekao, himna kreativnosti. Dobro, ko ne zna o čemu mi pričamo, neka googla, što bi ja volio da kažem, sad vam je omogućeno sve to, ali Mali medved, meni je strašno, znaš, ja volim te neke stvari, ja sam stavio to isto na korici svoje knjige, Poranije Milorad, kao Malog medveda, tekst, zvao sam Žiku, pitao, možeš? On rekao, može. On nije ni znao o čemu se radi, ali drago mi je da je taj Mali medved ostao i sad kad ja budem umrom, ostaće moje deci te knjige, pa će ostati da pročitaju tu pesmu. Mislim, znaš, to i kao jug grupa, svi se kao ismevaju, kao Peca kad je pričao kako im je dao ime, pa sad ti misliš, oni su neki, ne znam ja, čobani, međutim, oni ne da su, brate, oni su oni žive. To su originali. Žika i dan danas, brate, i on ima 80 godina, vozi motor. Tako da, naš lože nemaš, se, ono... Nemaš na ovim prostorima, evo da se vratim sad na lokalnije, nema dva Draga Jelića, ima jedan. Pa dobro, nema ni Bore Čorbe, nema ni Gregovića, to su bili unikati svog vremena, Klincića, nadam se da ih naslede, nema ni Caneta, tako da video sam pre neki dan nekog tipa, redneck, crven mu vrat i izgleda kao zastavnik u penziji koji se vratio s pecanja, ali po glasu bih rekao da je Cane. Pa smo se smeli, zajebavali smo ga, pošto ni malo ne izgleda kao rock'n'roll zvezda, baš mi briga, on će meni to, neće mi zameriti, drugari smo, tako da ali znaš kao, ja volim kad čovjek, ne znam, jebate, kad tvoj izgled prati
to raspoloženost. Znaš, kad ti isto kažeš koliko godina imam, pa izgledaš kao klinac, samo sam malo više kilograma nego da. Klinci, pa meni to ono kao prosto, prosto drago, to je ono da se vratim na početak kad sam rekao kad te vidim, meni je sve ono lakše. Neću da te davim, ti imaš 3. juna koncert, još jednom da kažem, u Domu sindikata, u Domu omladine, ne znam zašto mi je Dom sindikata, zato što sam sindikalni čovjek, vjerojatno. Žal za mladost. Da, u Domu omladine. Ko ti je u bendu sada? Pa ja imam, od kako sam došao iz Engleske, to je ista postavka. Dakle, in kvintet imamo braću Grujić, Dejana, basistu koji sam praktično od početka, Darko svira klavijature, delim Blagoja Nedeljkovića Pačeta sa Giletom koji svira i u Orgazmu i kod mene, i imam fantastičnog gitaristu s kojim mnogo volim da sviram, zove se Goran Stojković, koji je na blues sceni veoma poznat i cenjen. Kad rekao delimo Pačeta, zapravo to je ipak sad Pače je sad u Beču, tako da ono Gile se rastrča se Orgazam po celom svetu, tako da pazi se. To ti je isto nešto što nije postojalo, to da neko svira 2-3 benda, ono. Pazi, ovi moji svi sviraju u 2-3 benda, jer jesu profesionalci, ne rade ništa drugo. Dejan, basista konkretno, on je recimo glavni kompozitor i basista u Kelcima, u Orthodox Kelcima. Darko svira, ne znam, s Pojim Blankom. Svi rade sve što stiže. Anyway, to mi je bend, međutim, u Amerikani ćemo imati pojačanje. Ja sam odlučio da pozovem sve ljude koji su učestvovali na albumu. Aha. Tako da ćemo imati dva back vokala, ženska, čitav koncert. I imat ćemo slučaj do slučaja Marka Đorđevića, trubača, dobro, solistu big benda, koji će svirati par stvari. Kristijan Malčak je saksofonista koji će svirati par stvari. Ivan Aleksijević Pančevac, ludi svirač, kako bih rekao, to nismo svesni šta imamo. I Pera Džo koji uvek Pera Džo je tu, da. I u jednom trenutku ću ih popeti sve. Bino, tako da će nas biti tačno 11. Da, ja znaju da će da ih popneš da bino znaju sve i znaju otprilike šta će. Da, otprilike ćeš im reći šta će da sviraju. Meni su super, ja obožavam koncerte, volim što se sve to vratilo. Bio sam na Iron Maidenu, rekao sam, uželao sam se svirke, doći ću da gledam i vas. Divno. Pa ne, kako ti kažem, baš sam se uželao. Znaš, jednom trenutku sam bio u fazonu, čekaj bre, brate, da li ću ja ikad više otići na koncert, a međutim, ostane ti to. Ja volim da budem, ja za razliku, recimo, ja nikad ne bih mogao da sviram. Ne znam zašto, bavim se kao nekim javnim poslovima, ali nikad ne bih mogao da sviram, ja mnogo volim da budem u publici. Mm. Jel nemam talenat da svim, klub sam za sviranje, ne znam, znam da odsviram tam, otpisane na klaviru. Ne, ozbiljno, znaš, nikad tako da kad sad gledam moje klince, sin jako loše piše, znaš, on nema taj, ne dolazim od mozga u ruku, je tako meni recimo ja sam antitalenat za muziku zbog toga. Reče mi kolega jedan neki dan, kao, je li ti generalno, ali imaš, si u frci, imaš tremu kad izlaziš na pozornicu, ja kažem, pa imam, naravno da imam, svaki put. Pa dobro. Pozitivno, dobro. A onda zapravo kad se čovjek sabere pa pokuša da se zamisli u stanju gde izlaziš rutinski bez ikakve treme na pozornicu, u mom slučaju to bi vjerojatno bilo onog trenutka kad bi to prestalo da mi bude važno. Pa ne, ali to je, ako se ne ložiš, ti si gotov. Tako je. Znaš, i to je prosto, ta pozitivna trema mora da postoji, znam. Kao što mi se događalo par puta i tad sam odlazio iz tih nekakvih kombinacije i bendova, kad krene i kad osetim nalet i kad se zatrčim, i onda osetim kao da me neko drži na uzdama, jer ostatak dogodi se, benda nije uopšte u tom trenutku, u tom fazonu, i onda je to potpuno besmislica. A dobro, svaki kreativac imate levo-desno momente, ali najbitnije je njuh i sluh. Ako se ti ne osjećaš dobro i ako ništa ne miriše lepo oko tebe, onda bolje da prekneš sa tom mukom. Želim ti svu sreću ovog sveta. Takođe. Vidjet ćemo se tu po kraju. Živi smo, zavi smo, da dočekamo i sin da ti svira u Amerikani ili već negde, pa da nas malo tretira. Sin, otkriću, je bio predviđen da, kako se zove, da izađe. Htio sam da te pozovem, htio sam da te pitam za sina, prvi put da nisam bio u fazonu da ga pozovem da malo zasviramo zajedno, ali isto veče svira sa Iceburnom u KST-u.
Nemoj da ga odvedu da sviraju sa cecom, samo pošto bubnjar Ajzbuna svira sa cecom, tako da ono, ali dobro, nešto kao Ćale na jednom kraju, na jednu, u jednoj sali. On svira sa bendom, da, oni su kao support, ali sviraju sad, boga mi, čitavu turu sa Ajzbunom, Quasar Bond se zove. Si slušao na koncertu? Yes, yes, da. Pa to je, kako bi ti rekao, pače, da, najbolji opis, kaže, vidi, teško da bi izdržao fizički dve pesme da odsviram sa njima, Arno. Da, a kaže, s druge strane, ne bi popamtio delove ni u ludilu. A čekaj, to pozitivno ili... To je frakcija, pa jeste, to je to na što se lože sada, to je da. Neka frakcija metala, ja da nije njega ne bi ni znao šta tu sve ima. I tu se radi krvavo, znači vežba i sviraju ludački. Dobro, kao što ne razumem jazz, ja ne razumem ni heavy metal, naravno što te dead metale i to, znaš, ono kada reže, i imao sam prilike da upoznajem te momke, ali oni su svi nekako mirni. Svi su cool, svi znaš, su okay. Ja sam imao užasno, i zašto mi je priča u science fiction almanah, evo još ovo pa neću da te dalje davim, i imamo promociju, ja sam mislio da niko neće da dođe. I ta trema, kao jebate, koji će ja đavo tamo, neće niko doći. Došlo, brate, 50 ljudi, e. Svi u crno i svi ono kao gotičari, razumeš? I sad gledaju tebe. I mene, ovaj voditelj ili već nešto pita i ja sad usran, brate, šta ću kažem kad ovi frikovi sve znaju, ne možeš da im prodaš nikakvu priču. Tako da sam se osjećao malo, neš, kao čudno, kao to da sviram neki dead metal, neš, kao cijela ta ekipa koje ide, ono, sam s mesta na mesto, ne, naš, ali nek su živi i zdravi, ja volim da tako su. Tako je. Da hvala ti još jednom i bio si pravo brzo ovo proleti. Pa to ti kažem, čuko vremena nije ništa, možemo mi da pričamo oko Joe Rogan 3 sata, ali bi bilo glupo, doći ćeš ti ponovo. Ono, znaš, malo je ljudi, ja pokušavam da pozovem sve okej ljude koji nemaju toliko prostora u medijima i malo je ljudi, brzo se zatvori krug, tako da ono, negde idućeg leta, da smo živi i zdravi, zvaćemo te i čućemo se ponovo i pričat ćemo i tako dalje. Nikola Čuturilo je bio gost epizode podcasta Treći svet, Uroš Bogdanović, tehnička support, Čutura s nama, Dulen Deljković, see you soon. Živjeli.